sa meni. Ajde, buci se, ajde. Ko je došla iz inostranstva? Da. A ja kao ozbiljno, kao šta je, znaš kao? Drugačije je totalno. Šta da obučem? U kom smislu da budem? Ajde smisli. Obučem nešto, obuci. Čekaj da vidim. Ja, morat ću ja da glumim. Ali čekaj da vidim šta da obučem. Ne zanima me, ja pričam s scenaristom, mi ćemo se dogovorimo, čekaj. Neka ona bude druga čerka Gocina, kao Nadeždina sestra. I fazon, ona nije bila tu, došla iz inostranstva, lupam, ne znam, i ona je tu, došla i čeka ga, tu. Iz možda iz Švedske. Iz Amerike, ono što je nekako. I pričaš švedsko. Majko moja, ja sam došla i čula sam da neki dečko me čeka. Šta ide, ide. Ne, ti ne nemaš. Drugi tekst, dajte. Samo nešto smisli. Tako, možeš i tako. Dođu trener. Možeš i tako. Ako imaš neki kačket, stavi nešto, tako. Imaš neki kačket? Imam ja crni, nešto ne stoji. Jedne debilke imaju u scenariju zbog Nadežde, super da jedne. Ajde, svi u radionicu. Treba izbaciti iz celog filma. Ajde, u radionicu, bit ću ja čerka. Ajde, evo ti.